Dveri se apsolutno protive povećanju broja članova upravnog odbora u poslovnom prostoru Zvezdara. Smatramo da je ovo samo još jedan od dokaza da je jedina svrha vašeg bavljenja politikom jesu vaši lični interesi, preraspodela funkcija i fotelja prema kojim se ophodite kao postizbornog ratnog plena. Htio bih da kažem da li smatrate da ovo povećanje članova upravnog odbora javnog preduzeća će doprineti povećanoj efikasnosti i radu javnog preduzeća poslovnih prostora, ako se ima u vidu da će samo u ovoj godini i u narednoj godini javno preduzeće poslovni prostor izgubiti više desetina lokala u procesu restitucije i gde će budžet javnog preduzeća poslovni prostor biti smanjen za preko 30%. Hvala, kolega. Evo ja ću samo jednu kratku informaciju. Prvo, ovdje smo imali parni broj članova upravnog odbora, pa i jedan od razloga to, a drugi je neće se povećavati masa za nadoknadu članova upravnog odbora, tako da mislim da i to nije razlog. Gospodin Radović se javio pre mene, pa ćete vi, pa ću ja gosti. Samo dodam jednu stvar, generalno kad govorimo već o izboru članova upravnog odbora. Dakle, Dveri se apsolutno protive načinu na koji se sada biraju članovi upravnih odbora. Znači, mi smatramo da treba da se raspiše javni konkurs i da se članovi upravnih odbora biraju na osnovu kvalifikacija, stručnosti i rezultata u radu do sada. Znači, ovako imamo 20-30 ljudi koji se premeštaju iz jednog upravnog odbora u drugi, znači iz poslovnog, ne znam, u Vuk, iz Vuka u Olimp i tako dalje. Znači, to su ljudi čija stručna spretnost apsolutno nije zastupljena delatnošću kojom se bavi javno preduzeće i smatramo da takva praksa treba da se obustavi i da se pređe na javni konkurs i da stvarno stručni i sposobni ljudi dođu na čelo tih upravnih odbora. Jer ako pogledate izveštaje upravnih odbora, vidite da većina njih posluje sa gubitkom. A šta se tu menja? Ništa. Znači, upravni odbor, odnosno javno preduzeće, posluje sa gubitkom, a onda se ti članovi upravnog odbora koji su doveli do toga da je rezultat rada negativan, prebace u drugo javno preduzeće. Znači, na taj način nikada nećemo napredovati i postići nešto od tih javnih preduzeća. Hvala.